Prvo da kažem da sam ja sa Bodrožom radila već u Nišu, radila smo jednu divnu predstavu, Pirotski ansambl poznajem, gledala sam vaše predstave, ali jako me je radovalo što ću prosto da igram sa tim kolegama, to je potpuno druga situacija, druga krv što bi mi rekli, druga energija. Mislim da smo divno radili, naporno, dva meseca, ali divno i da smo dobili jednu baš neobičnu i dirljivu predstavu. Mislim, taj aplauz vam na kraju sve kaže, ono šta ste radili prethodna dva meseca, vi osetite tu energiju publike i prosto to nam uvek znači mnogo.